Ovog jutra sa nama su Radoslav Aleksić i Predrag Pavlović. Dobro jutro, dobrodošli i čestitavo. Dobro jutro i hvala na čestitkama. Dobro jutro, hvala na čestitkama. Koliko je bilo teško doći do ovoga? Pa evo ja ću prvi, pošto oko Pele prvi priča, ja onda neću doći. Onda nema šta da kažeš. Pa bilo je teško i evo sad kad smo gledali ove kadrove sa Slavlja i malo sam i vraćao film pre godinu dana, kad smo, da kažem, napustili prvu ligu Srbije, kakva je bila atmosfera u klubu i među nama igračima i posle godinu dana, nepunih godinu dana, mi smo se vratili na mesto gde treba da budemo i po ovom Slavlju vidi se koliko nam je značilo i koliko je bilo teško ove cele sezone, koliko smo bili pod pritiskom. Jer evo, pogledajte, samo u našoj ligi pet klubova su prošle godine napustili prvu ligu. Jedino smo mi uspeli da od prvog kola krenemo u tu borbu za povratak, a pogledajte recimo šta je sa Vranjem, sa Jagodinom, sa Dubočica, Pirot, jer jednostavno veoma je teško posle ispadanja iz lige da se klub sredi, da odmah krene u povratak, ali Trajal je pokazao samim tim što smo posle godinu dana ekspresno uspeli da se vratimo, da je stvarno jedan pravi klub, velik klub, da je dobro organizovan, da se zna šta se hoće, šta se radi. Mi smo odmah posle, da kažem, ispadanja iz lige održali jedan sastanak, većinom i igrači iz Kruševca sa predsednikom Vladanom i dogovorili smo se da ostanemo, da pomognemo klubu, imali smo, da kažem, neku moralnu obavezu, svi su mi momci tu iz Kruševca. Neću samo nas da odvajam, bilo je tu i momaka sa strane, Matejević, Golubović, da pomenem i Terzića koji je bio u prvom delu isto veoma zaslužan za ove rezultate. Vratili smo Milisavljevića u klub, na poluzoni smo još doveli 2-3 igrača i sa nekim mlađim snagama iz kluba, da kažem, napravili smo dobru ekipu i od prvog kola smo krenuli u tu borbu. Normalno bilo je i teških trenutaka ove sezone i da ne kažem nekih svađa i rasprava unutar kluba, ali i ekipe, ali to je normalno kada je velika tenzija i kada je pritisak, ali zato je sad ovako slatko kad se gleda da smo došli do cilja. Da, jako je bilo lepo gledati vas u Leskovcu. Pele, da li si verovao da 27 kola ćete odigrati bez jednog poraza? Pa mogu da kažem da, eto, ekipa posle onakve sezone i onakvog ispadanja iz prve lige, bilo je jako teško vratiti se na kolosek, na pobednički mentalitet ekipe i pobednički mentalitet igrača, trebalo ih je psihički vratiti. Eto da kažem da je Živojin Vidović, Mikica Gošić i Bojan Marjanović odradili su, da ne zostavim i Ratajica, odradili su izuzetan posao. Što se tiče psihičke pripreme i za naredno prvenstvo, krenuli smo, eto da kažemo, taj boj. Niko nije verovao iskreno da možda možemo da završimo sezonu bez poraza. Svi smo imali veliku želju i pokazali smo da je to moguće da se vratimo u Superligu, kao što je Rade malo pre rekao. Preskočiti prvu ligu. Pa eto, da će Bog da sljedeće godine slavim ulazak, eto da kažem, Superliguha. Imate još 3 kola do kraja, treba odigrati bez poraza, to je cilj uprave. Koliko je veliki pritisak? Pa pritisak je od početka sezone, svaka utakmica je pod pritiskom i bio tako da mi smo na to i navikli. Sigurno da ćemo dati sve od sebe da ovo 3 kola odradimo kako treba i da ne izgubimo nijedno, nego da dobijemo sve 3. Jer i nama je sad to cilj, nismo ni mi verovali od početka da možemo biti prvi bez poraza, ali eto, kad se već namestilo, šteta bi bilo da sad u zadnje 3 kola to pokvarim. Ali šta bude, bude, mislim, mi smo 13 bodova prvi ispred drugog, da kažem 16 bodova, jer je nama 3 boda oduzeto zato što je Vranje napustilo ligu. Tako da mi smo svoj kvalitet dokazali kroz ovu sezonu i sad ne može ništa da pokvari ova 3 kola, ali normalno da ćemo se od sebe da i ova 3 kola dobijemo i imamo i finale Kupa Rasinskog okruga gde isto imamo imperativ da osvojimo trofej. Dupla kruna ove sezone. Da, eto, tako da sigurno imamo još motiva do kraja. Prisutan je malo, da kažem, i psihički i fizički zamor kod svih nas. Jedva čekamo pauzu da odemo malo da se odmorimo, ali iskusni smo, da kažem, igrači svi i daćemo se od sebe ova 3 kola sigurno. Pre finala Kupa, tradicionalno neugodan protivnik Radnički iz Pirota u subotu. Pele, kakva su očekivanja?
Pa eto, što vi sami kažete, protiv Pirota imamo, ajde da kažem, negativni skor i imamo neku lošu tradiciju. Međutim, eto, tradicija je tu da se sruši. Mi smo, eto, srušili prošlu utakmicu u Pirotu, gde nam je, da kažem, bila možda i neka prekretnica prvenstva, gde smo u tom momentu se odvojili od Popovca i nastavili samim putem. Nadam se da ćemo ovom utakmicom u Pirotu, da kažem, da je to neki derbi sezone, ajde da kažem, uz onu utakmicu sa Popovcem, opravdati očekivanje i pokazati zašto smo najbolji, jer Pirot je, da kažem, ovu polusezonu uz nas najbolja ekipa u ligi. Eto, prave prilike da pokažemo da smo mi ipak, zašto smo mi za šampiona. Iskreno se nadam da će biti tri boda u Kruševcu. Subota, sreda, subota, utakmice, koliko je to naporno za vas? Koliko vam je vremena potrebno za oporavak posle? Pa o tom oporavku smo pričali zimu sa nama starijima, sigurno treba malo više, ali pa ja iskreno više volim kada su tako utakmice, kada je gust raspored, nema puno vremena za razmišljanje o prošloj utakmici, ni radovanja, ni tugovanja, već dolazi naredni meč, tako da i volio bih da se to što pre završi, da odemo na taj odmor. Tako da neće nam biti sad nešto naporno, ali izdržat ćemo, izdržali smo sve do sada, izdržat ćemo. Ali ovom prilikom ja volio bih da se zahvalim upravi, zato što je na inicijativu naših igrača uspjela da nam obezbedi da odemo u Ribarsku banju, da se oporavimo i pripremimo za utakmice koje su nam bile jako bitne. Imaćete pauzu možda nekih 10-15 dana. Da li je to dovoljno? Pa, i jeste i nije. Ja sam pričao, zimus kad smo pričali mi se to ne sviđa što je zimska pauza 2 meseca, a letnja kad bi trebalo svi da ode malo na more, neki odmor, ono bude 10 dana. Ali šta da radimo, svima je tako, jer je svetsko prvenstvo u decembru i naredba je iz UEFA da se prvenstvo završe sva do početka ili sredinu novembra, tako da mora ranije da krene sve i moramo i mi da krenemo ranije sa pripremom. Mi sad se vraćamo, da kažem, neki viši nivo fudbala, moramo što pre da krenemo sa pripremama, da uđemo u taj ritam, u utakmice dobre, da se dobro pripremimo, tako da jednostavno moramo da krenemo što pre da bi napravili dobre rezultate sljedeće godine. I sada vidimo nekako na terenu da ste vi tu lideri što se tiče utakmica. Koliko vas mlađi igrači slušaju? Pa dosta nas mlađi igrači slušaju, ali ima čarki, znate kako je sad ovo moderno doba, ono što smo mi pričali jedno vreme, moderno doba, kompjuteri, telefoni, ali i pored svega toga oni uspevaju da čuju naše savete, jeste malo teže, malo kroz neku muku, ali ipak slušaju, ajde da kažem. Da li možete da kažete da su oni posvećeni fudbalu isto koliko i vi? Pa, ne mogu sad baš da kažem individualno za svakog od njih, ali mogu da kažem da sigurno imaju bolje uslove za rad i za napredak nego što smo mi imali kad smo bili njihovim godinama. A i imaju ispred sebe sigurno par starih igrača koji su u klubu, koji su dobro imali fine karijere i dosta toga prošli, tako da imaju od koga i da uče. A mislim da i mi stariji njima i na terenu pokazujemo kako to treba, tako da na njima je samo da rade i da upijaju savete i bit će to sve okej. Spomenuo si na početku čarke na terenu i sada vidimo da u žaru borbe se i posveđate i sve. Da li se to odmah posle meča zaboravi? Pa što se tiče, eto da kažem, toku utakmice, kada čovjek se bavi nekom sportskom aktivnosti, da li trče ili to, kako bi rekli, nije sav svoj u tom momentu. Samim tim čarkama mi pokazujemo koliko je nama stalo da postignemo određeni rezultat i naravno da posle utakmice sve to u kafani, ajde da kažem, analiziramo i da se pomirimo i da budemo drugari. Pa evo, dvojica smo tu zajedno, a ja i on smo recimo imali ove godine možda 2 čarke dobre. Tako da ima Pele dobar sladoled i onda ja mu ne zamerim, ja samo kažem dužan sam. Nadam se da ću probati. Dužan sam jedan sladoled za ovo i onda se izmirimo. Da se ohladi. Da li ćete menjati pesmu za narednu sezonu? Pa ako dođe Baja da nam peva sad na proslavu, možda i nećemo, ali ako nas ne ispoštuje, morat ćemo da zamenimo. Pa iskreno trebalo bi da vas ispoštuje s obzirom da ste mu proslavili pesmu. Pa, da smo ga vratili iz mrtvih, što bi se rekao. Momci, hvala vam puno na ovom gostovanju. Naravno, još jednom vam čestitam na ulazak u prvu ligu Srbije i da izgurate ovu sezonu bez jednog poraza i da osvojite duplu krunu. Hvala. Hvala.